u 2 sata posle podne letimo za Džedu, posle oko 6 sati uveče stišemo u Džedu, u Saudijsku Arabiju, gde ćemo danas spavati, ove sutra već dosta toga nas očekuje, idemo na treninge, odmah pre podne, krećemo sa treninzima, posle relaksacija na masaža i tako ćemo do 1. januara, kad 1. januara idemo u luku da izvedimo motore, posle ide tehnički i administracioni pregled.